koja je zanemarila svoje nacionalne interese bezbednosti, lošije po privredna društva koja posluju u ovoj oblasti i lošije po izvršioce fizičko-tehničkog obezbeđenja. Kada kažem da je loš po državu koja je zanemarila svoje nacionalne interese, to kažem jer je država Srbija 2009. godine u aprilu mesecu donela strategiju nacionalne bezbednosti po kojoj je oblast privatne bezbednosti jedan od stubova nacionalne bezbednosti. Ako je tako, kako je moguće da nacrt zakona o privatnoj bezbednosti ni u jednom svom članu ne dotakne strukturu osnivačkog kapitala, odnosno udeo stranog kapitala u takvim firmama? Ne želim da dovedem u vezu današnje donošenje ovakvog zakona, kada su se najveće domaće kompanije već dokapitalizovale stranim kapitalom. Prosto, ćuteći pred takvim izazovom, praktično legalizovao bi se prisustvo stranog kapitala u firmama za privatno obezbeđenje. Šta to praktično znači? To znači da ćemo strancima dati 50.000 cevi u ruke. To ne mora, kao što je rekao dr. Dunđer, da bude opasnost, ali prosto nam daje za pravo da to prećutimo. Kada kažem da je ovakav nacrt loš po državu Srbiju, to mislim iz razloga što smo mogli da se ugledamo na druge zemlje iz Evrope koje su imali sličan problem. Neke su totalno zabranile učešće stranog kapitala u privatnim obezbeđenjima. Neke su to rešile na jedan od dva modela. Jedan je da se ograniči broj ljudi, broj izvršilaca u takvim kompanijama. Drugi je da se odredi koliki je kapital uložen iz te zemlje i u srazmeri sa tim omogući poslovanje takve kompanije. Ako nismo ni jedan od ova dva modela koristili, mogli smo se pozvati i iskoristiti zakon o stranim ulaganjima iz 2002. godine, koji između ostalog jasno kaže da sva privredna društva koja se bave oružjem na bilo koji način ne mogu u svom osnivačkom kapitalu imati više od 49% stranog udela. Vi danas imate privatne kompanije za fizičko-tehničko obezbeđenje koje imaju 100% stranog udela. Time ću završiti ovaj deo oko nacionalne bezbednosti i oko toga koliko je ovaj nacrt zakona loš po samu državu. Zakon je loš i po privredna društva. Kao privrednik moram da kažem da posle ovih 10 godina, koliko smo čekali, očekivao sam da između nas i MUP-a nema nikakvih posrednika. Zakon predviđa agenciju, ne znam kakvu agenciju. Zakon predviđa komisiju, ne znam kakvu komisiju. Zakon je čak predvideo i učešće akreditacionog tela Srbije i standarda u jednom zakonu. Bili bismo prva država na svetu gde bi standardi bili deo jednog zakona. Standardi su strukovni i neobavezni. Zakon je obavezujući. Prosto, sa tim brojem posrednika koji gledaju da iskoriste neki i favorizuju neki svoj finansijski interes, poskupeće cene usluga i otežaće ovako teško poslovanje legalnih firmi za fizičko-tehničko obezbeđenje. Na kraju, moram da kažem da je zakon loš i po službenike fizičko-tehničkog obezbeđenja. Ovo je poslednjih godina jedna prilično degradirana oblast, oblast gde naši izvršioci rade za minimalne zarade i na granici su egzistencije. Ovim zakonom njima nisu data veće ovlašćenja nego što su imali do sada. Prosto zakon ne definiše dovoljno ovlašćenja službenika obezbeđenja i šta on sve može da primeni. Na kraju moram da kažem da je i rok za usaglašavanje sa zakonom od godinu dana nakon usvajanja suviše kratak. Reći vam samo primere zemalja iz okruženja. U Hrvatskoj je nakon usvajanja zakona trebalo 3 do 7 godina da se donesu svi podzakonski akti, pravilnici za obuke, kuće koje će licencirati, koje će vršiti obuku radnika obezbeđenja. Mi za godinu dana ne možemo da rešimo taj problem. Prosto možemo ako ćemo da legalizujemo trenutno stanje. Mislim da to nije cilj. Toliko, hvala. Hvala i vama. Reč ima dr. Dušan Vasić, koji će govoriti o ulozi medija i da će završiti komentar. Izvolite. Poštovane kolege,
kao čovjek koji se 10 godina naučno bavi ovom problematikom, prvo na Akademiji za diplomatiju i bezbednost, sada na Univerzitetu Alfa, zatim kao čovjek koji je praktično iskusio i prošao kao ambasador ove zemlje ta iskušenja koje nose susret sa svim oblicima i javne i tajne i privatne bezbednosti, i kao čovjek koji je 5 godina bio generalni sekretar predsjednika Republike, dakle ovu materiju poznaje iznutra, mogu da vam posvedočim da ovaj zakon, prema ono što ste čuli od kolega, dakle, koji su u praksi i od kojih 90% nikad nije ni videlo ovaj nacrt zakona ili slovo ili o njemu čulo ili na bilo koji način učestvovalo, zatim od ljudi koji se teorijski i sistemski bavi kao dr. Dušan Dunđar ovom problematikom, da ovakav zakon kao jedno nedonošće će izazvati vrlo teške posledice po našu zemlju ukoliko bude usvojen. Ali pre nego što dam jednu generalnu ocenu toga, hteo bih samo da se osvrnem na ovaj segment u kome ste vi angažovani, koji je vrlo osetljiv i vrlo značajan. Osetljiv zato što se preko medija formira svest ljudi o potrebi i značaju ovog oblika zaštite. Naime, privatna bezbednost je nešto što neminovno raste. U svetu ona se danas tretira pod imenom industrija privatne bezbednosti. Mi pred tim ne smemo da zatvaramo oči. A ovaj zakon zaista ne samo da zatvara jedno oko, nego kompletno stavlja svih 10 prstiju na oba oka i prikriva suštinu. Dakle, mi moramo sistemski gledati na oblast bezbednosti i u okviru toga na oblast privatne bezbednosti. Kako mediji u tome mogu da pomognu? Upravo negovanjem svesti o potrebi bezbednosti u svim segmentima, pa i privatne bezbednosti. Svima vama koji ste ovdje ili većini, deca su trenutno u školi. Šta se dešava ako neko napadne vaše dete u školi? Ko će ga zaštititi? Učitelj, profesor, nastavnik da se angažuje teško, dobiše batine. Da pozove policajca, dok dođe policajac kasno je. Hoće li dete morati da pozove većeg mangupa ili kriminalca od onog koji ga je napao da bi ga zaštitio? Jesmo li dotle došli? Nažalost, izgleda, s obzirom da pravimo heroje od takvih mangupa koji to rade, da oni heroji tih i mirni privatni koji neguju tu komšijsku, ljudsku, da kažem, građansku bezbednost, da su oni zapostavljeni. Sećate se onog slučaja skoro kada je jedan vozač autobusa sprečio dete da bude oteto u trolejbusu i tako dalje. E to je ono što ovaj deo, segment privatne bezbednosti, mora da nosi i da vi kroz vaša pitanja, vaše pisanje taj deo popularišete. Ali, da li to možemo? Ne možemo kroz ovaj zakon. Prvo, zato što on ima takve sistemske nedostatke da bukvalno ne stoji ni na jednoj nozi. Možda stoji na jednoj štaci, ali na nozi ne stoji. Da bi se ovo pitanje sistemski rešilo, prvo, mora se paralelno i istovremeno sa tim čitav niz zakona prilagoditi. Krivični zakon, zakon o prekršajima, zakon o obrazovanju, zakon o zaštiti podataka o ličnosti, čitav segment imovinskih i svojinskih zakona. Kako će, na primjer, čovjek koji pripada ovoj sferi privatne bezbednosti i da li će smeti da uđe, da kažem, u nečiji prostor, bilo da je to životni prostor, bilo da je to imovinski, bilo da je to stan i tako dalje. Da li će smeti da upotreba sredstva zaštite i samoodbrane? Da li će i zašto odgovarati? Gde je on, osoba koja nastupa kao službeno lice, a gde je kao fizičko lice koje se brani? Videli ste juče prekjuče onaj motociklista koji je kurir, prevozio je pare napadnute, oborene, oduzetne. Da li je čovjek mogao uopšte da se brani? Da li je smeo da se brani? On je kurir. On nije čovjek bezbednosti, da kažem. Da li se uopšte sme novac tako regulisati? Dakle, toliko je tih sistemskih praznina koje ne prate ovaj zakon da bi zaista bila veliki promašaj da se donese na brzinu jedan zakon. Koji su njegovi nedostaci? U dokumentu koji je pred vama su date neke osnove primedbe, nabrojene otprilike 7-8 bitnih stvari koje nedostaju ovom zakonu. A zatim je učinjeno nešto u meri u kojoj je to bilo moguće, da se kritički daju konkretne primedbe. Kolega je malo pre pomenuo taj odnos, treba li posrednik da postoji u ovom delu i treba li to da bude agencija? Molim, svuda u svetu da je počela se razvijati industrija. Prvo je nadležnost nad nadzorom ili uopšte na kreiranje te oblasti bila u rukama javne bezbednosti, u rukama MUP-a, policije. Dakle, ako mi hoćemo da uvedemo red u tu oblast, mora se početi od toga. Kasnije će biti vremena da se to dopusti i da se prepusti agenciji. Ali pogledajte, reći ću vam ovaj podatak.
To je zaista najbrže rastuća industrija u svetu. U njoj raste profit, raste broj zaposlenih i obrt novca mnogo brže nego, na primjer, u ovoj sferi za koju svi misle da je najbrže rastuća, to je ta sfera informacijone tehnologija. Izneću vam primjer jedne relativno neutralne zemlje i relativno mirne kad poredite sa našom zemljom. Australija je 1991. godine imala 17 miliona stanovnika. Na 17 miliona stanovnika imala je 37.000 policajaca i 25.000 ljudi u civilnom, u privatnom bezbednosti, u civilnom sektoru bezbednosti. Sad pogledajte, 2006. godine ima 22,5 miliona stanovnika, broj policajaca narastao je na 45.000, dakle sa 37 na 45, a u privatnoj bezbednosti sa 25.000 narastao na 52.500. Obrt kapitala koji se trenutno beleži u toj zemlji, u ovoj sferi civilne bezbednosti, je 5 milijardi dolara. Dakle, ogromna sfera, ogromna je to industrija, ogromni je novac u pitanju, sistemski su tamo neke stvari zaista vrlo široko postavljene. Sva ovo pitanje o kome sam govorio su regulisana. U kojoj meri odgovara, kada odgovara, šta sme, šta ne sme, da li ima građansku odgovornost pred sudom, ima li imunitet ili nema imunitet i u kojim slučajima. Dakle, bezbroj tih pitanja koje ovaj zakon ne dodiruje. Zato još jednom u završnici ja apelujem na vas da prenesete jednu poruku da ovakav zakon ovoj zemlji nije potreban, jer je on samo u interesu jedne grupe ljudi koja je trenutno rešila svoja dva pitanja. Da legalizuje ono što je trenutno i prednosti koje one u tome imaju. Ne bi ulazio iz kojih razloga, iz kojih interesa. I želim takođe da vas pozovem na kraju da se pridružite nama večeras ili da kažem popodne od 5 pa do 7 na Carevoj Ćupriji, u restoranu Careva Ćuprija. Za onih koji nemaju prevoz i ne mogu doći, sada ću izdiktirati telefon na koji ćete se javiti da bi se vam obezbedili prevoz. A budete ljubazni, to je 064 880 1003. To je sekretarica gospodina Dunđera, ona će primiti poruku i gledat će da organizuje prevoz, da ustoji da svi budete koji ste bez kola, ali vas molim da dođete na jedno druženje gde ćete moći da postavite i pitanje ili da vodite posebne intervjue sa svakim od ovih učesnika ove rasprave. Zahvaljujem. Zahvaljujem se uvodničarima i predlažem da pređemo na pitanje.